Kako sam se doveo u red? Za početak, zdrave navike. Ne ustajem više u 2 popodne. Počeo sam da ustajem u 12. Znaš ti koliko ja više stvari mogu da uradim za ta 2 sata? To je neverovatno. Okej, zevam ja posle u diskoteci već od 4 ujutru, ali to je cena normalnog života. Drugo, samostalnost. Dosta sam ja zavisio od drugih. Ranije bi Ćale odlazio do bankomata umjesto mene kada bi mi trebao keš. A sad se desi da nekad odem i sam. Ne cimam njega. Njegovo je samo da obezbedi uvek novac na tom računu. Šta sam ja nesposoban da otkucam jedan pin? Treće, požrtvovanost. Stalno govorim Ćaletu da radi više, duže, brže, da se žrtvuje za mene. A od njega iznova dobijam izgovore te star sam, te umoran sam. A šta tek ja da kažem bre? Mene sve mrzi u životu. Još mi na sve to samo fali tvoje kukanje. Ja imam svoje potrebe. Hoću da putujem. Hoću besna kola. Hoću firmiranu odeću. Hoću samostalnost. Ja znam šta hoću u životu. A to se košta. I to neko mora da plati. Meni pare stvarno trebaju. Ne kažem to tek tako. Takav sam tip. Volim lepo da živim, a i zaslužio sam.